Pa klekni, tako. Pa to je jedan aplauz za Gačića, molim vas. A sada molim, apsolutnu tišinu. Tišina. Pst. Ljubavi, da li želiš da se udaš za mene? Pa čekaj, imam trebuj. Pa ti si kralj, veruj mi. Ajmo opet. Još jedno, tišina, molim apsolutnu tišinu. Ljubavi moja, da li želiš da se udaš za mene u septembru mesecu? Ove godine. Da. Tako je, ove godine, to. To. Sad možete sednite. To. Evo ga, direktore, tu smo. Bravo, Gačiću, majstore. Tresem se skroz. A nije lako, ne.